Gospodine Božiću, eto, krajem prošle nedelje dobre veste za ovu školu. Smer koji je Ministarstvo prosvete, eto, nekim slučajem u planu upisa za 2018-2019. Godinu izbacilo, ovoga puta je vraćeno školi na zadovoljstvo, pretpostavljam, s celog kolektiva i naravno budućih đaka koji su se interesovali za ovaj smer. Tako, ja ipak mislim da je to bila administrativna greška koja je vrlo brzo otklonjena. Celokupna privreda Pirotskog okruga je stala iza tehničke škole. Mi smo dobili pismenu podršku firmi kao što je Tigar MH, kao što je Alatnica Krstić, kao što je D Company, kao što je Simcom, koji su izrazili potrebu za učenicima koje je mi školujemo, bilo posle srednje škole, bilo posle u završenom fakultetu. Dobili smo i podršku od načelnika školske uprave Dragana Geja. Dobili smo takođe i podršku, političku podršku od gradonačelnika Pirota, od pomoćnika gradonačelnika Milice Golubović, od pomoćnika gradonačelnika Bratislava Ćirića i posebno se zahvaljujem direktoru Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje filijale Pirot, Milanu Jovanoviću, koji je takođe pomogao da se to što pre reši. Mi smo imali i podršku, veliku podršku od predsednika Privredne komore Pirota, doktora Dragana Kostića. I čak su i privrednici izrazili spremnost da lično idu u ministarstvo i da objasne svoje potrebe za našim kadrom. Recite mi, da li postoje zainteresovani učenici koji dolaze ovih dana? Imali ste dane otvorenih vrata, ali eto, pretpostavljam da je pomalo je bio šok, zaista, smer za koji vlada ogromno interesovanje. Bili smo iznenađeni, ali kažem, u pitanju, ja sam duboko uveren da je u pitanju administrativna greška, kad su tamo gledali određene procente, da je to skinuto, bez neke dublje analize. Kada su analize stigle odavde i podrška lokalnih političara i privrede, to je otklonjeno u najkraćem roku. Što se tiče interesovanja za tehničku školu, interesovanje je ogromno. Prošle godine 66% učenika je imalo prvu želju ka tehničkoj školi, ako sad imamo podatak da ukupno ima 520 ili 30 osnovaca, to bi značilo da ako bi projektovali taj procenat na ovu godinu, da bi tehnička škola bila u mogućnosti da napuni 11 čak odelenja, gde bi bili učenici sa prvom željom prema tehničkoj školi.